Prva grupa Nikola Čuturila Čuture, u kojoj je svirao davne 1976. godine, zvala se Kredita, a činili su je članovi kasnije popularne grupe Lucky Pingvini. Nikola kasnije je prelazio u grupu Bicikla, zatim u grupu Siluete, čiji je frontman bio legendarni Zoran Mišković. Nakon Silueta sledi grupa Zamba, sa kojom je snimio LP Udarac nisko 83. godine. Njegova reputacija dovela ga je nakon toga u grupu Električni orgazam, sa kojom je svirao turneju 1984. godine. Put uspona tog leta 84. bio je presudan za Nikolu, jer je krunisan dolaskom u Riblju čorbu, koja će mu biti zasigurno odskočna daska za njegovu buduću solo karijeru. U bendu zauzima mesto na kome je do tada bio Momčilo Bajagić Bajaga. Iz rada sa Ribljom čorbom nastale su kompozicije Propala noć, Datao sam ja, Crvena su dugme pritisnuta i mnoge druge. Nikola, iskoristit ću priliku na samom početku našeg današnjeg druženja da ti se zahvalim što si našao vremena. Bogu hvala, ogužuj se ovih dana. Hvala vama na pozivu. Nađe se vremena. Kad se čovjek dobro organizuje, jel da? Ti si neko ko je svestran i ko radi odjednom više poslova? Pa volim da radi. Mene i živi nastup i studio odmara, relaksira, a u ovo vremena, osim što je zgodno, jer treba da se iznese nešto za sto. Zgodno je, mislim, i psihološki, jer čovjek može da se distancira od stvarnosti koja nije ni malo ružičasta, tako da volim da radim. Sve što me inspiriše volim da radim i u principu i dalje na neki čudan način uspevam da radim stvari koje me zanimaju. To je nekako najlepše kad možeš da spojiš lepo i korisno. Pa jeste, to je, ja to stalno ponavljam, to je sem želje i ambicije i valjda i nekog malog talenta velika sreća. Ja sam jako zahvalan što se čitavog života bavim ovim. Mnogo je uz sve nedaće, mnogo je lepa profesija. Kada bi morao neki 100% da podeliš neku teoriju uspeha, koliko bi procenata dao na rad, koliko na talent i koliko na sreću? Pa mislim da je talenat svakako bitan, ali da znam puno kolega koji su upornim, beskompromisnim radom i jakom ambicijom uspeli da nadomeste, ne bih rekao manjak talenta, nego neki limitirani talenat, kao i što znam jako talentovane ljude koji su negde nisu se ostvarili i oni su bili prosto lenji. A sa srećom šta je? Užasno bitan faktor. Ponekad trenutak gde se na pravom mestu, u pravom trenutku može da učini puno za karijeru, prosto bude kao neka prekretnica. Tvoju karijeru nekako ljudi vezuju, bar onaj početak za Riblju čorbu, međutim ti si imao izuzetno bogatu karijeru pre toga. Riblja čorba od 84. septembra, je li tako, ali pre toga
idemo ovako, prva grupa koja je svirao 76. godine, zvala se Kredit. Tako je, zvala se Kredit i u njoj su bili članovi benda koji su iza toga napravili grupe za koje se isto zna. Napravili su Lucky Pingvine i Džakartu. Band Džakarta. Čuda stvar što puno ljudi s kojima sam sarađivao i koji su sa mnom sarađivali su ostali u muzici dan danas. Vrlo malo je onih koji su to prošli onako iz hobija pa prestali. Puno njih je ostalo u muzici, konkretno kroz moj band, kroz moj orkestar, kad sam se osamostalio, svako ko je prošao kroz orkestar i dan danas svira. Nabrojat ćemo posle ko su. Važi. Zatim ti si prešao grupu Bicikli pa u Siluet. Tako je, grupa Bicikl, s njima sam snimio prvi single, to je prvi vinil, prvi zapis. Još sam bio srednjoškolac. I poenta je što sam jako rano ušao u sve ovo. Ja mislim da negde sa 17 godina sam već profesionalno počeo sviram. I onda sam debelo ispekao zanat sa Zoranom Iščevićem i Siluetama, gde smo prošli sijaset malih mesta, malih sala i... Tako da ja kad sam došao u Čorbu... To su bile one čuvene igranke, ali tako? To su bile igranke, bile su te neke socijalističke slave, svako selo je imalo neku proslavu i drugo... Ali što ne znači da je bilo malo ljudi? Naprotiv, rock je bio glavna, krucijalna muzika svih mladih, bez obzira da li su u gradu ili u selu. Svuda je bila poseta dobra. Konkretno najjače je bilo u to vreme Vojvodina, u svakom mjestu se sviralo, onda Slavonija, u domovima kulture, ili tako? Domovi kulture, zadružni domovi, nekad su to bile spojene prikolice traktora, pa u centru sela, bilo puno posla. Tako da, da, iza Silueta sam bio na jednoj turneji sa električnim orgazmom, 83. Tako da, bila je grupa Zamba s kojom sam snimio album. To je interesantno ljudima, ono, u Zambiji smo gitarski tandem bili ja i Futara Dulović, koji je kasnije otišao u druge vode i koji je komponovao većinu. To je bilo 83. godine. 83. da. Jedna epizoda, jedan album za Jugoton, pa onda turneja sa električnim orgazmom i onda praktično ja sam u Čorbu došao sa 22 godine i već sam bio prilično potkovan. Tog leta, je li tako? Tako je. I to umjesto Bajage. Jeste. Mi smo se poznavali, ja sam sticajem okolnosti svirao ispred Čorbe sa nekoliko od ovih bendova kao predgrupa. Svirao sam sa Siluetama na Sajmištu koncert 83. kao predgrupa, pa sam svirao posle sa Zambom dva puta kao predgrupa Čorbi. Čak smo jednu Novu godinu zajedno svirali u Nišu, tu 83. 83. na četvrtu, znači 84. Tako da smo se poznavali i negde valjda njima bilo logično da me se sete kad su obnavljali postavu. Da, kako je onda sve to izgledalo kada si došao u Čorbu, to je podignuto na neki viši nivo kada je posao u pitanju, naravno. Jeste. To je bio u ono vreme jedna mašina gde, kako bih ti rekao, jako mnogo se radilo. U današnje perspektive to nekom mlađem muzičaru zaista zvuči nestvarno, ali mi smo regularno svirali između 100 i 150 koncerata godišnje. Znači ja se konkretno Beograda jedva sećam iz tog vremena, jer i drugo što smo radili frekventno i brzo, mi smo... Misliš samo na prostor ex-Jugoslavije? Tako je, tu i tamo smo mi nešto zalazili, Bugarska, svirali smo par koncerta u Francuskoj, Poljskoj, ali uglavnom prostor SFRJ. To je bilo toliko toga da to nije moglo se postignuti. A kažem, za kratak period smo radili strašno intenzivno, jer je urađeno 4 studijska albuma za 5,5 godine, koliko sam ja bio u grupi, to znači svake godine album. Znači, to je jedna mašina uhodana. A zašto je bio svake godine album kada su svaka pesma je bila hit? Prvo. Tim intenzitetom. Prvo, da. Bilo nas je mnogo manje. Mnogo manje koje smo radili na tom nivou da smo mogli da pokrivamo. Misliš na grupe, jel? Na grupe, tako je. Ali je konkurencija bila mnogo jača. I ti nisi imao prosto. Takav je bio taj zamajac, nisi imao luksus da sebi dozvoliš neću da radim ništa 3 godine ili neću da snimam 3 godine. Kad je postao vinil i kad su se snimale ploče, prvo nije mogao svako da snimi ploče, trebalo se izboriti za to, a onda je prosto postao taj kontinuitet. Znači, odradi se priprema, snimi se album, uradi se mala promocija, turneja, mali odmor, priprema novog albuma. A s druge strane, bilo je inspiracije, mi nikad nismo na silu radili, uvek je praktično u toku turneje već se po sobama
radilo na novom materijalu, na novim pesmama, tako da to je taj neki... Ali to su pesme koje su postale antologijske i koje će ostati, jel tako, da žive kao neki evergreen, nešto što će uvek da se sluše. Da li to znači da ljudima danas manjka inspiracije pa se stvaraju neke pesme koje se slušaju par meseci? Nisam siguran. Ja pre mislim da danas prosto nije dobro tlo za autorstvo. Možda zvuči pesimistički, ali ja mislim da danas živimo život od ujutru do uveče. Više ne živi se od danas za sutra, već danas za danas. Danas za danas, s tim što se u trenutku kada legneš u krevet, zaboravljaš sve što se dogodilo tog dana i sutra je novi dan. Tako da, s druge strane, takav pregršt informacija, takva zatrpanost, uslovno rečeno, sadržajima koji su uglavnom prazni, uglavnom tu nema ničega, i muzike, i filma, i serija, i pogled samo broj kanala. Ćao! Bićete na televiziji. Tako da, prosto kao da se u startu ne radi nešto sa idejom da bi ostalo. Prosto to je on danas, ako dobaciš do sutra i sljedećih par nedelja, to je super. U ono vreme nekako smo sanjali da napravimo nešto što će da ostane. Da, i u to vreme sve je bila živa svirka, živa muzika. Pa bilo analogno snimanje, nije bilo ovih digitalija, prosto nije moglo da se lažira. Mislim i danas ko zna da prepozna, u principu ne može ni sa digitalijama da se lažira, čuje se to dalje. Ali ono vreme je bilo pokloni se i počni. Reci mi koliko je trajalo snimanje jedna pesma, koliko čitavog albuma Orijentaciona? Ma mi smo album snimali za između 100 i 120 sati. Sati? Sati, da. Znači toliko je to bilo i to... Prvo uvežbate sve to, uđete u studio, jel? Uvežbaš sve, imaš probe, onda se urade te probe sa finesama tipa kojim redoslovno će se snimati. I onda band uđe u studio i to za vikend se dobije jedino vezani termin pošto se snima bubanj. I onda bubanj mora da stoji ozvučen tako kako je ozvučen da bi se snimilo svih 10 numera. I onda iza toga su termini po 8 sati i to je bilo sve zajedno 15 dana, 15 do 20 dana gotov album. To je bilo ono vreme ploča i kaseta, ali tako? Tako je. Kako ste pravili odabir, znači ono A1 do 5 i B1 do B5? Koja pesma, ono kao B5 to je nešto što je... Da. Redovno se dešavalo upravo da B5 bude mega hit. Pa znaš šta, posle nekog vremena već čovek već zna, može da oseti šta je favorit. Šta je nešto što definitivno će naći svoje mesto brzo. S druge strane, imali smo i te neke kontrole gde neki uži krug prijatelja, saradnika presluša, pa onda čuješ pišljenje. Pa ti pojaš, ja. Tako je. Tako da to se negde... Pa da, s druge strane, kad su bili albumi, znači kad su bili vinili, ja se ne sjećam lično ja da sam ikad preskakao sa iglom. Da, naravno. Nego staviš... da se vrti album, dok se ne izvrti, ti sediš tu i slušaš. Mnogo se pažljivije, znaš, danas je to, prebaciš na drugu, na treću, na petu. Pretpostavljam i mnogi urednici, kad preslušavaju, to je do pola, ne znam šta je. Naravno, strofa, refren i hvala, doviđenja. Pažljivije je sve to bilo i to je bilo više ulagano i entuzijazma i ljubavi pre svega. Sem ljubavi, sve ostalo je bilo manje. To je ta jedna bitna razlika. Nije se razmišljalo pretjerano ni o novcu, ni o... Iako je novac bitan faktor i bilo ga je, zato što je bilo posla. Tako je. Bilo je jedno radovanje. Zaista radost muziciranja, stvaranja, putovanja, druženja. Nešto što ne vidim kako bi na bilo koji način nadomestio taj doživlje. To je prosto jedinstven doživlje. Idemo sada sa jednom pesmom, pa možda ne baš iz tih vremena. Nešto ćemo novije, pa ćemo nastaviti razgovor. Spuštaj roletne, gasi sve, gasi sve. Nekad sam pevao, da li još pamtiš reči te? Posle svih godina, samo Bog još zna šta smo mogli ti i ja. Sa lica skidaj brige sve, naše vreme je ko vinil izlizan na istom mestu.
te progoni, šta smo mogli mi? Budi se, ne misli na to, uzmi najbolje od onog što je ostalo. Život je u svom prolazu, zgrabi ga što pre, zgrabi svoje dok smo tu. Spuštaj roletne, gasi sve, davno bilo je, kad su se pravile pesme čiste, iskrene. Odavno sve to znaš, ali još te progoni, šta smo mogli mi? Budi se, ne misli na to, uzmi najbolje od ono što je ostalo. Život je svom prolazu, zgrabi ga što pre, zgrabi svoje dok smo tu. Ono što je mene impresioniralo kada sam prikupljala podatke o tebi je činjenica koja si ti sve pesme uradio za Riblju čorbu, pa sam ja to lepo bacila na papir, kaže, napisao muziku za pesmu Propala noć, da, to sam ja, Crveno su dugme pritisnute i mnoge druge. Ja mislim da malo, zaista jako malo ljudi zna da si ti pisao muziku za te pesme. Ne mislim na krugove, muzičke krugove, već naravno. Pa dobro, znaš kako, prosječan slušalac se vezuje za izvođača. Znači, pre svega za izvođača. Imaš ljude koji sad ne znam, sad mi je palo na pamet, koji ne znaju da recimo, koliko ja znam, Oliver Dragojević, ono, nije napisao nikada ni jednu pesmu. Znači, on je imao ekskluzivno svog kompozitora, sad ima pesme od Džibonija, od ovog dečka iz Đavola, Nena Belana. Prosto to, samo oni retki kolekcionari i ljudi koji zaista ulaze unutra, oni znaju i ko su. Tako da ljudi nisu, pa i danas se ljudi iznenade kao, ovaj, ne znam, čuju da sam radio Dunavo šibaju vetrovi, kao Mornar dobro more, Kome se raduješ. Pa onda kao Letnje kiše za Cukića, pa znaš, onda se iznenada da sam to ja radio. Ali ovaj, mene u principu, u moj prvi autorski, ozbiljni autorski radovi, to moram da priznam, su bili zato što me Bora jednu trenutku ohrabrio u bendu i rekao je moraš da pišeš. Ja sam onda počeo da čeprkam to nešto po sebi i malo po malo je to krenulo. Tako da to nikada nisam krio, naprotiv, ponosan sam na to i vrlo sam mu zahvalan zbog toga. To je praktično krenulo od mog dolaska u Riblju čorbu, taj neki autorski rad. Radio sam u tom periodu i za Kerber, i za Viktoriju, i za Bilju Krstić, koja se tad bavila pop muzikom. Sarađivao sam s Kornelijem Kovačom, s Sanjom Ilićem. To je plejada vrhunskih umetnika. Baš tako je, radilo. Iza toga sam radio, ovaj, iza Zdravka Čolića, radio sam iza Tanju Banjane i Nogije Radivojevića. A onda međuvremeno krenulo se događa i taj neki interes za primenjenu muziku, tako da sam potpisao nekoliko pozorišnih predstava, vrlo lepih. TV serije, recimo, radili smo za Svu tu ravnicu, to je onaj odjevni son koji Ogi peva, nekog iz Zvezde Skino. Onda se dogodila i ovaj, slučajno, to ne mojom voljom, ova Eurovizija gde sam pisao za Mariju Mihajlović, pesmu Halo. Evo sad opet imam Cukićevu kompilaciju gde sam radio jednu stvar, pisao sam za Kerber, sad trenutno pišem za Generaciju 5. Ja volim to da radim, studio odmara i kad god imam nekakav izazov, ja sam srećen.
Da se vežemo za riblju čorbu, kojim redosledom je to išlo? Bora napiše tekst i donese ga tebi, ti pišeš muziku ili kako je to recimo? Nije bilo pravila uopšte. Nije, jel? Nije bilo pravila. Nekada na probi, to se dešavalo, neka čak to nije ni regularna proba, nego recimo tonska proba pred neku svirku i onda uzmeš nešto da čeprkaš i onda nešto dopade ti se rif, onda to sledeći put ponoviš, onda toga napraviš formu, onda on recimo možda već ima tekst koji može da legne, onda već čuje. Bora je, osim što je pevač, autor, on je i muzičar, znači vrlo dobro kapira slogove. To sam prosto na njegovom primjeru i učio, znači kako se reč lomi, šta je metrika u pisanju. Nekada se dogodi da ima tekst, nekada to odleži pa ga napiše, a nekada pročita nešto što mu je jako važno, pa onda nekom od nas da i probaj, kažu probaj da se zezaš tim. Radilo se potpuno na sve moguće načine bez pravila, znači nije bio šablon kao ja uradim muziku, pa onda on uradi tekst ili obrat. Na sve, znači, čudno je to. Ja kad pričam nekim ljudima, recimo u jednom trenutku sam pisao baš to, 87. ospe za U grupu i imali smo ta dva velika hita na albumu Dunav, Šibaj, Vetrovi, Kao mornar, dobro more. Ja sam Kao mornar, dobro more pisao jedno dve nedelje intenzivno, ništa mi nije bilo dobro, samo sam, znači, 1000 verzija sam imao, imao sam kostur, ali mi je trebalo vremena. A Dragi Jelić mi je svedok da sam Dunav, Šibaj, Vetrovi napisao ispred njega. Znači, uzeo sam olovku i ispisao ceo tekst bez jedne ispravke iz daha. Znači, taj tekst je, ja ne mogu kažu da sam ga napisao, ja sam ga samo onako izvadio iz sebe, pogledao, ovo mi je tako loše. Ja mu kažem, rekao, daj da malo odleži, on kaže, ok, ali ne vidim šta treba da odleži. Ništa nije pipnuto. Tako da nema pravila. Nekad duže, nekad kraće. Ništa ti ne garantuje da to je vrlo jedan tanani, jedna nijansa koju juriš, koju sanjaš, koju zamišljaš i nikad nisi siguran da si je dodirnuo. Ali to je ta slatka neizvestnost svaki put. Tako se tad bar radilo. I iskreno rečeno, ja drugačije ne znam ni danas. Pretpostavljam da ni ne želiš drugačije. Kasno je za mene. Ja sam prosto tako znam, tako mislim. Ne znam, verovatno, mene su zvali povremeno raznorazni neki novi izvođači koji ja ni ne poznajem, koji to doživljavaju na drugi način, koji to prosto prave ko što bi pravio orman u sobi. Naravno, ja to ne prihvatam, a sve i kada je prihvatio, ja to ne znam da radim. Da. Prosto i neko, to je nešto što me ne dodira, nešto drugačije. Recimo sada, treba da se uradi pesma i taj neki finalni proizvod i ti i bilo ko, ili eto opet Bora Čorba neka bude, ne poklope se mišljenje. Da se dešavalo to? I onda neko treba da popusti i onda treba, kako to je izgledalo, molim te, piši nam. Pa, tu traje rasprava do jednog momenta gde na kraju neko ko je lider i frontman benda preseče. Da. Kao što sam to ja sad u mom bendu, mada ja imam bend koji se uslovno zove prateći bend, ali nije mi funkcionično kao bend, ali mogu da kažem ja sam frontman, ja sam. Tako je u Čorbi to bio on i na kraju balade on odlučio iza ovoga mogu da stanem, iza ovoga ne mogu. Ali nije toga bilo puno, moram da priznam. Uglavnom nekako se to pakovalo tako što smo svi doprinosili. Moje prvo zabeleženo autorstvo tekstualno na Čorbi je, smo podelili tekst, svirao je David Bowie. Smo pisali po strofu u restoranu u neposrednoj blizini studija. Tako da, s te strane nije bilo sujete, znači, prosto je bilo stvar prepoznavanja. Po ostalom, na albumu, pre nego što će napustiti bend, Čorbin albumu muzičari koji je pio Bajaga imao pet numera, od čega, ja mislim, tri kompletne. Znači, Bora imao svega dve. Znači, tu nije bilo nikad sujete, bilo je prosto stvar inspiracije kako se slože kockice. Da. Ko ima inspirativniju, veričetniju, kreativnu godinu. 88. godine napuštaš Riblju čorbu, je li tako? 89. 89, da. Formiraš svoj Lucky Band, a to je bilo
prva ploča, ili tako, solo? Ja sam imao prvu ploču, devet lakih komada, da. I iza nje sam ostao u Čorbi. Nisam imao namer uopšte da odlazim. Paralelno si radio. Sam radio i to je u tom trenutku bilo praktično u pauzama, koncertnim pauzama Čorbe. Ja sam radio male koncerte sa svojim orkestrom. A onda sam 89. izdao drugi album Raskršće, gde Volim ja sa Raskršća odmah otišla na broj 1 na svim listama. S druge strane, već neko vreme ja nisam bio najsrećniji. I Spot je bio, sećam se, baš da se mnogo vrteo. Tako je, i kažem, nisam bio u tom periodu najsrećniji u bendu i odlučio sam da prosto da je vreme za razilazak. Na prvom albumu si bio kompletan autor, ali tako, svi pesama, svirao i pevao. I na drugom, jel? I na svakom sledećem. Ali si imao goste. I imao sam goste, da. Kao što sam na ovom zadnjem albumu imao goste, bili su mi, Bora mi je bio gost, pa bili su mi braća Jelić gosti iz Ju grupe i bio mi je Džinđer Božinović, moj prijatelj, Čorbe, gitarista, gost na stvari. Na prvom albumu sam imao Milet Lojpura, to je njegovo prvo pojavljivanje, on je inače legendarni rock and roll koji još 50-ih. I pesmu njemu posvećeno, tako je, svirao je Irenke. Iza toga se nešto ne sjećam da sam imao gostiju, osim što sam sa strane uvek imao. Na Raskršću sam imao. Lazu Ristovskog, Dejana Cukića, da. Muzičar je uvek, da. Da. Kroz albume svirao i Saša Lokner, i Pera Joe, i mnogi drugi. I tu je ona pesma Nama je najbolje, pored... Jeste, pored Volime. Volime, da. Ima i Da kažem ti, to je ovde bila pesma godine na Studiju B. Tako. I iza toga sam imao album pred početak Nesreće 91. Rekom ljubavi album i tad je već sve krenulo da se onako ozbiljno urušava. Ja sam otišao u Englesku na dve nedelje i ostao 12 godina. Wow. Šta si radio tada, tamo? Radio sve i svašta. U početku, dok se nisam izborio da sviram, onda smo u jednom trenutku napravili jedan band koji se zvao Lost Children, gde smo svirali Koja iz Discipline Kičme, gde je bio tamo, pokojni Bojan Pečar iz Ekaterine, i imali smo bubnjara koji se zove Moma, i onda smo svirali klubove u Londonu, ili ogromna dijaspora se stvorila. Znači za naše ljude. Za naše ljude. Da. A onda sam ja ušao u jedan, pa u drugi, pa u... Svirao sam sa 4-5... Svako slučaju si se muzikom bavio, bendova, ne, nekim da, drugim da, poslom. Da. Svirao sam sa jedno 4-5 bendova, čak ponekad sa po tri u isto vreme, tu ritam i blues scenu. Pomogao mi u početku John McCoy, producent Riblje Čorbe, na tri albuma, koji me uputio na neke ljude, poslao na neke audicije. I u Londonu sam snimio svoj album ID, koji je ovde objavljen 97. godine, za koji skromno i dalje mislim da je moj najbolji album. To je objavila Komuna, da bi se 2003. vratio nazad. A reci mi, razlika u publici, pretpostavljam da je razlika u samom repertoaru, kada su nastupi bili po Londonu, gde su naši ljudi, razlika u čemu je još? Pa ne, kad smo svirali Koja, Bojan i ja, mi smo napravili odabir standarda 70-ih, to nam je bilo, tako da smo na repertoaru imali Time, Smak, Pop Mašinu, U grupu, Atomsko slonište. Sve domaće bendove. Sve. Iz tog perioda, tog profila bendove, i svirali smo to. To Englezi zovu progressive rock, iz nekog razloga. Tu vrstu hard rock 70-ih. A sa ovim engleskim grupama s kojima sam svirao sam ritam i blues scenu. Znači, svirao sam prosto od Robert Johnsona pa nadalje sve. S njima sam svirao i Nemačku i Holandiju i zemlje okolo u jednom trenutku. Ali to je, kako bih ti rekao, to je ono što ovde zovemo tezgom. Da, a koji nastupi tebi lično su srcu draži? Šta si više volao da sviraš? Sa kojim Ja najviše volim da sviram svoj repertoar. Naravno. Svoj koncert, i potpuno mi je, ali zaista svejedno, da li sviram klub 100 ljudi ili sviram prosto za 5000, to je deo zanata koje sam odavno ispekao, da ako sviraš za 300 ili 3000, pristup mora da bude identičan. Identičan. Znači, sve može da otkaže, mogu da budu loši uslovi, može da bude loša posla. Nema opravdanja. Može da bude loše vreme, ti moraš da odradiš svoj deo najprofesionalnije moguće.
tako da sam davno zaboravio ono da imam, kad je koncert u pitanju, ono, zdravstvenih problema, emotivnih. Prekid filma, znači i... To je to, mislim da je to ovaj, suština biti profesionalac. Koliko god da je teško ponekad. Tako je. Idemo sa još jednom pesmom. Ničeg nema, totalni je mrak. Svake noći tražim i pored puteva raznih svoje snove ne nalazim, sve je tam i mrak. Sanjam da je bolje, za to još imam volje. Pojede ih mrak, misle da je život lak, poješće ih mrak. Sanjam da je bolje, za to još imam volje. Misle da je život lak, dok ne pojede ih mrak, misle da je život lak. Sada smo nekako došli do 2005. godine i do albuma Nemir. Znači, prošao je rat, ostalo se u Londonu, vratilo se. Da. Kako si se uopšte vratio, kako si rešio da se vratiš? Pa tako što... Dešao na vikend postoja. Da, da. Pa ne, bila je dilema, tamo mi se rodio sin i bila je dilema da li njegovu budućnost da planiram tamo ili da krenemo odavde. Kakav roditelj možeš da budeš u mom slučaju tamo, kakav ovde. I gde je bolje smo, za dete, jel? Tako je, onda smo odlučili da dođemo ovaj, nazad. To je 2003. na četvrtu. To je bio osnovni razlog što smo se vratili. I nekajem se. To je bila dobra odluka. Da, znam, to mnogim, je najbitnije. Znam da mnogim ljudima to ovaj, nije najjasnije, ali... Svoj si na svom. To je dobra odluka ovaj, u našem slučaju. I onda... Šta raditi, vratio se si, nije te bilo toliko godina. U tim godinama već shvatiš da je, bar u ovom slučaju, bilo kasno za bilo šta drugo. To je to čim se ja bavim, to sam odabrao, to je mene odabralo. I onda je usledio Nemir kao jedan onako konzervativniji album. Inspirisan to nekom jeste, britanskom? Kako ne. Pa ne možeš ti uticaja da se... sakriješ. Tu si imao 10 pesama, jel? Jest, ali je osnovna ideja bila da se zaustavi, odnosno da se javim, da sam tu. Međuvremenu se mnogo što promenilo i... Ovaj, misliš na muzičku scenu kod nas ili... Na muzičku scenu i na život kao takav, znaš, kod nas se u mnogome taj minuli rad potpuno, ovaj, niko ne obraća pažnju. Minuli rad je nebitan, ljudi imaju kratko pamćenje zbog života koji se promenio i koji je postao dnevna jurnjava. Ono, mi smo živeli tih koliko godina smo bili u ratnom stanju, ono, i u jednom nenormalnom stanju. Živeli smo kao u nekom limbu zaustavljeni, kao da čekaš da nešto se završi pa da se krene dalje. E onda kad se krenulo dalje, onda se došlo dotle da je borba za opstanak esencijalna i ključna i ljudi prosto su počeli iz dana u dan sve manje da pamte. Tako da, ja kad sam 90-ih dolazio u Beograd, bilo je i posle 5, 6, 7 godina je bilo kao da sam juče otišao. Kad sam se vratio 2003. godine, to je bilo granično kao da nikad nisam bio ovdje. Od nove, do neprepoznatljivosti sve se promenio. Pa nove generacije, pritom je to i prolaznost vremena, porasla su deca. Sad trebaju opet
objasniti kao, e, vidi, ja sam taj, nekad sam radio to, to i to. Da spojiš ime sa facom. To nije tako lako, ali s druge strane nekako malo po malo stvari dolaze na svoje mesto. Tako da je nemir i sve ono što sam uradio među vremenu od primenjene muzike do albuma Tu i sad koji je objavljen prošle godine je u ovom slučaju nekakav pomak, tako da iz tog razloga je uveliko spreman novi album. A reci mi, da li, šta misliš, da li će u neko dogledno vreme nešto se promeni kada su u pitanju zaštite tih autorskih prava i svih tih pesama i tekstova i svega što si ti odradio, da to može da se naplati, da se materializuje? Ba, to se popravlja, moram da kažem da se popravlja. Stanje koje sam zatekao 2004. godine je bilo katastrofalno, pošto od 90-ih je to bilo praktično ukinuto, potpuno nije postojalo. E, onda je to počelo polako da se obnavlja, još uvek nije ni blizu idealnog, ali postoje pomaci u tom smislu. Ali tu kao i za masu drugih stvari, pre svega potrebna pomoć države. U našem slučaju ne financijska, nego prosto država jednog momenta kad reši da zaista bude pravna država, da poštuje i autorsko pravo. Sad ću nešto ono kao like da te pitam, a interesuje me. Kada bi sad recimo sutra se donio taj zakon da je to, da li biste bili zaštićeni svi vi koji ste radili u tom nekom proteklom periodu ili bi to bilo od danas pa se, što se uradi u budući? Kad bi se to regulisalo, nema tu ništa retroaktivno. Da, nema. Ne. Ali bi od tog trenutka svakako imao nekakvu pristojnija, pristojniju nadoknadu za to što si uradio. Ljudi nemaju pogrešnu sliku, pošto mnogo ljudi ne zna i ne treba ni da zna. Ti, bez obzira koliko si dela prijavio, možeš da budeš kompozitor 1000 numera. Da. Ako se te numere ne emituju nigde, ti ne zarađuješ ništa od njih. Da, ali tvoje se emituju. To hoću da ti kažem. Ali ako ti se numere emituju, u mom slučaju, evo, neki se vrte posle 30 godina. Bogu hvala. To je, to je onda znači nekakav opus koji bi u okruženju gde su ta prava regulisana, ono bio neka pristojna naknada. Da. Pa recimo konkretno u Hrvatskoj to je regulisano odavno po standardu Velike Britanije i to su cifre koji se nama vrti u glavi. Kada govorimo o najproduktivnijim njihovim autorima. Da. Ne znam, recimo Hus iz Parnog Valjka, onda ne znam, ljudi koji ozbiljno, pa Džiboni, pa neki ljudi koji rade ozbiljno i puno, imaju zaista ozbiljnu nadoknadu za svoj rad. Tako da, mi smo tu na tom nekom putu, ali naravno, kao i svim drugim stvarima, ono smo spori, kaskamo. Za 100 godina. Opet kažem, to jednim dekretom države bi se rešilo jako brzo. Nadam se da hoće. Kada bi mogao da vratiš biološki sat unazad, rekao si malo pre da je muzika nešto što voliš, nešto što radiš, što znaš da radiš i da si ti izabrao muziku i da je muzika izabrala tebe. Da li bi promenio nešto? Pa, da li bi se uopšte bavio muzikom? Uvek. Pa evo, ja imam sad, sin je sad 13 godina, uveliko svira. I bez da sam ga navodio, niti hrabrio, ali ga nisam ni obeshrabrio. Krv, je li tako? Da, tako je. Ali ga nisam, kažem, ni obeshrabrio. Onim pričama, nema, ja sam to prošao, to je teško. Ja mislim da su mnogo nesrećniji ljudi koji su nekada imali neku ambiciju, a nikad nisu probali da ostvare. Znači, bolje da se kajem zbog nečeg što sam uradio, nego što nisam. Tako je. Znaš, ne znam. Jedno ganje ne gine. Pa naravno, ako te opseda gluma, ako misliš da je to spremi prijemni ispit, ako si mlad, dođi. Pa ako ne prođeš, kažeš, uradio sam sve što je bilo do mene. Pokušao sam, da. Tako je. S druge strane, mislim da je to ne samo i za kreativne stvari u smislu umetnosti, nego za bilo koju aktivnost. Čovek ima jedan život i nema rezervni i lepo je i treba se boriti da u njemu osvojiš neke svetove i da ostvariš neke svoje snove ili bar da pokušaš da ih ostvariš. Naravno, tu ima i razočaranja i padova, ali opet kažem, lepo si rekla, mnogo je jeftinije probati pa ne proći nego nikada ne probati. Da.
Kada radiš pesme, rekli smo da si radio i za pozorišne predstave i za serije, za filmove, za kolege, šta ti je lakše da odradiš? Ove su nekako namenske, jel da? Na drugačiji način su zahtevne. Ti kad radiš primenjenu muziku, ti si deo kolača, ti si samo jedan začin. Jer ta muzika... To je mašinerija čitava. I ta muzika mora da bude samo kvalitetan i adekvatan začin za to sve zajedno. Možeš da napraviš genijalnu posebno, ako nije u kontekstu i... Ako se ne uklapa u celinu. Da, hoću ti kažem, nema, recimo, nema dobre muzike u lošem filmu. To ne postoji. To postoji da ti pustim, da ne znaš da je za film, nego kao, super je, ali ako je... Jer film je loš ili dobar. Predstava je isto tako. A ovo kad radiš kratku formu rock ili pop pesme, onda je to ceo kolač. Ali si tu zato mnogo ogoljeniji. To znači treba da bude u mom slučaju i mnogo ličnije i mnogo preciznije. Ti u 3 minuta trebaš da ispričaš neku priču. Da. Tako da je različito, ali inspirativno na različite načine. I primenjena muzika i ova kanta autorska. Sav te rade, sva ta energija nekako mora da iscrpi čoveka, je li tako? Šta ti uradiš kada ti dođe ona svega preko glave da bi napunio ponovo baterije i da startuješ? Ili da nastaviš ono što si počeo? Šta te odmara? Odmori me beg. Znači, kada se nešto baš puno naradim, onda sebi dozvolim da recimo nedelju dana, ali ništa. Izolacije. Što se muzike tiče, izbegavam i radio i televiziju. Znači, odmoriš potpuno ceo sistem, onda polako. Ima jedna stvar s inspiracijom koju sam također davno naučio. Inspiracija se ne čeka, ona dolazi nenadano i dolazi ono nekad u malim količinama, nekad ono uvek, a umeđu vremenu treba stalno raditi. Stalno raditi i... Sam imao slučaj da sam u Londonu upoznao Stingovog sina koji se zove Joy i koji mi pričao pre 15-ak godina da ogromna planetarna zvezda Sting, njegov otac, ima u kući, mislim da je to južni London, Richmond, gde žive, ima na 30 metara od kuće studio i svako jutro poljubi ženu i ode tih 30 koraka u studio i tamo provede 5, 6, 7 sati svaki dan. Znači, te zablude da neko koji je recimo tog nivoa, koji provodi svoje slobodno vreme na plažama Tahitija i u skupim klubovima, u stvari je neko ko blagodet svog uspeha doživljava tako što može da provodi dnevno to neko vreme, u kome naravno ima, siguran sam, ono i trenutaka koji su inspirativni, a ima i mnogo toga što je rad i učenje. Ja tebe od srca želim još mnogo inspiracije, očekujem od tebe još mnogo lepih pesama, također ti se zahvaljujem još jednom na odvojenom vremenu, na ovoj divnoj priči. Ja se zahvaljujem tebi i iskreno se nadam da će se dogoditi situacija da dođem u Bijeljinu u nekoj varijanti da odsviram koncert. Mi nismo zahtevni, sviramo manje prostore, svirali smo Prijedor, Banja Luku, iskreno se nadam da ćemo svirati i Bijeljinu. Da će Bog. Hvala ti, Šerm. Živjeli. Sećanja već mi plešu.